I Destiny Gris iz Gaming ovde, kao što možete vidjeti ljudi, danas ćemo da radimo pitanje i odgovor koje sam obećao već pre par dana, ali nikako da nađem malo vremena da budem sam, da to na miru mogu da odradim. Ja nalazim se ovde kod mene u dnevnoj sobi, pošto je tamo kod mene pretoplo u sobi, pošto kompjuter radi po ceo dan i onda se to zagre sve, znate uglavnom i sami verovatno, ako imate kompjuter u vašim spavaćim sobama. Nego da ne dužim puno, evo ja ovde imam otvorene ove komentare, tako da sada ću na brzinu čisto pročitati neka koje sam često dobijao pitanja, da na primjer ranije nisam odgovarao na njih ili nešto slično tome, i neka zanimljiva, tako da biće jedno 10, 15, 20, zavisi koliko budem imao vremena, ono, trudit ću se da što više odgovorim, tako da ne dužim mnogo, krećemo. Pa da vidimo neka prva pitanja koje do sada nisu bila. Da, ovo Marko Rema, da li hoćeš da snimaš aga.io? Dosta ljudi me to pitalo. Što se mene tiče, meni nije nikakav problem. Mogli bismo čak i napriti neko okupljanje, malo druženje, da se svi zajedno jedemo ili kako već da nazovem to. Inače, igrao sam tu igricu par puta, ono nije loše, zanimljivo je. Tako da ono, što se mene tiče, nije nikakav problem. Da vidimo dalje. Koja ti je najveća životna želja, Danilo Čorović? Nema te kvačice, pa ne znam tačno. Životna želja, što se tiče YouTube-a, jeste da dođem do 100.000 subscribera. A što se tiče života i života, jeste da završim fakultet, pošto sada krećem na njega, da završim uspešno, da imam posao dobar i dobru platu. YouTube će uvek biti tu, tako da ono, to je otprilike to. Da vidimo dalje. Šta bi radio da ne snimaš za YouTube? Šta bi radio? Pa kao i što sada radim, igrao bi igrice, išao bi u školu, išao bi da igram fudbal, košarku, napolje, ono, isto i kao i da snimam, isto i kao i da ne snimam. What the fuck, šta sam sad rekao, nemam pojma. To je pitao Dušan Đulejna. What the fuck. Amir Mustafa, da li ćeš snimati FIFA 16? Naravno, kao što znate, kanal je prvenstveno kanal za FIFA, tako da najverovatnije ću uzeti FIFA 16, tako da bez brige. Da vidimo dalje, da li treniraš nešto, pita Miloš Wave Nikolić. Trenutno ne treniram ništa, prestao sam zbog škole, pošto sam išao i pre i posle podne, i onda nisam mogao da stižem na treninge, tako da ono, prestao sam, trenirao sam odbojku, fudbal i košarku, najviše od toga fudbal, čini mi se, po odbojku, najmanje košarku, košarku sam kao manje trenirao. Da vidimo, ovo je sad, bilo. Evo zanimljivo, Miroslav Mikica, kad već pričamo o sportu, šta više voliš, fudbal ili košarku, u kojem sportu si bolji igrač? Više volim fudbal, naravno, i u fudbalu sam i bolji igrač. Da vidimo dalje, ne znam sad koliko sam odgovorio. Košarka, džabu, da se snima se, ok, mislio sam, nešto se čulo, mislio sam da se prekinulo. Ovo je sve bilo, sve sad, da li voliš ovo, košarku, futbal, igrači, džabu. Dajme neke zanimljive. Mister Petrović, jedno zanimljivo pitanje, nije vezano za kanal. Da li si razmišljao da odeš u inostrane zemlje i ako bi otišao, da li bi tamo nastavio sa snimanjem? Pa, da baš odem da živim, nisam baš razmišljao u tom pravcu. Mislim, trenutno ne vučem na to, pošto sam sada upisao fakultet ovde, ali u budućnosti, ko zna, ono, voleo bi da odem negde ovako da budem, na primjer mesec dana ili nešto. Pošto sam upisao programiranje, možda će mi se čak pružiti neka šansa da odem, lupam, dosta ljudi odavde ide u Ameriku na praksu po par meseci,
Tako da, ono, ako mi se ukaže neka prilika poput ovo, verovatno bih snimao ako bi imao vremena, a za YouTube uvek mogu da nađem toliko vremena, tako da, verovatno bi. Pitanja za room tour isto često dobijem, to sam snimao na 1500 subscribera, ako se ne varam, pre poboljšu nekih godinu dana. Da li će biti novi room tour? Pa nema sad nešto posebno izmenjeno u sobi, tako da ne znam da li bi ono, ne znam šta da snimam. Jedino sad kad se preselim, ako budem se preselio u stan, pa tamo onako bih mogao, ako vas baš interesuje, ali ovako nema nešto posebno novo, ono. Sve što je ima novo, radio sam te unboxing i to, tako da ono, ne znam, svejedno mi. Sreten gaming, da li ćeš snimati CSGO? CSGO imam, nisam ga dugo igrao, čuo sam nešto da se ono resetovali rankovi za one koji nisu igrali dugo, tako da verovatno i meni. Tako da ne znam, ono, ako bih možda i pravio druženje neko ili snimao, ne bih mogao kompetiti, nego čisto one kao Gun Game ili kako se već zove ono i oni dead match i tako te, mogu sve valjda osim competitive ako se ne varam, dok ne dođem do onog trećeg levela ranka kako već, pa tek onda mogu competitive. Da vidimo. Marko Minić, e da i ovo pitanje sam dosta često dobio, da li si razmišljao da igraš GTA 5 sa Serbijanom ili Markom, Kings of Fail Show? Isto pitanje sam dobijao i sa, da snimam i sa Muđom i sa Full TV. Naravno, ja sam uvek za, ono, što da ne, još bolje bi bilo kada bi, ono, snimao sa nekim, pošto je zanimljivije kad se igra online sa društvom nego sam, tako da ono što se mene tiče, ja sam uvek za. Ovo su isto par pitanja je bilo. Ilija Pavlović, još neko ranije pitao, pa ajde da odgovorim. Koji telefon imaš trenutno? Imam Samsung Galaxy S2 i nameravam u skorije vreme da ga upgradeujem nekim malo boljim. Prvenstveno zbog kamere, baš zbog snimanja, a i ovako, ono, godio bi neki upgrade. Ovo već sam rekao. Šta više voliš, FIFA ili GTA? Zanimljivo pitanje pita Aleksandar Ranđelović. Naravno više volim FIFA, ali i GTA, ono, dosta zanimljiva igrica, zabavna, volim naravno da igram, ali više volim FIFA. Boris Kresić, šta bih uradio kad bi ti se izbrisao YouTube kanal? Kanal da se izbriše sam od sebe ne može, može jedino da se banuje. A kada bi me banovali, pa šta bi radio? Napravio bi novi kanal, verovatno, i snimam. Tako da, ono, ali ne bih voleo da se to desi, uglavnom. Opet Room Turevi, Džabu. Sve jedno isto pitanje od prilike. S kojim youtuberom bi se voleo upoznati? Milan Savo je ovo za jedno zanimljivo pitanje. Ne znam da li si mislio baš konkretno na balkanski ili na strane. Što se tiče balkanskih, voleo bih da upoznam youtubere iz okolnih zemalja, iz Bosne, iz Hrvatske, koje do sada naravno nisam imao prilike. A što se tiče ovih iz Srbije, jedino se nisam upoznao sa Serbijanom, od tih većih Serbijan, Full TV, Nixa, to je valjda to. Ove ostale mislim da jesam, nisam siguran, nisam ga gasio slučajno, nisam, okej. Okay. Mislio sam da sam prekinuo slučajno snimanje. Tamo sam video snimao oko 10 minuta, tamo ćemo sad još koje pitanjce. Boris Marcelo Findački, kje praviš Zizo Gaming majice? Pa ne znam, ono,
Što se mene tiče, ja sam mislio sebi da pravim jednu vezano za FIFA. Tačno šta, nisam razmišljao koje motive tačno, ali sebi sam razmišljao jednu da napravim onako čisto da imam. Pa ono, vidjet ću nešto da napravim u Photoshopu neki model, pa ako bude zainteresovanih što se mene tiče, meni nije nikakav problem. Još bolje će biti ako uzme više ljudi, majice će biti jeftinije, tako da ono, dobro meni, dobro vama. Aleksandar Nikolić, koja ti je prva FIFA koju si igrao? Prva FIFA koju sam igrao, nisam siguran, ali mislim da je FIFA 2007. Što se tiče FIFA, igrao sam, čini mi se, to je bilo za kompjuter. Igrao sam na Sony Kids, PlayStation 1, kako hoćete. Neke futbale isto su bili. Mislim, nije moj PlayStation, to je davno bilo kod drugara. Sad, šta je ono tačno bilo, ne sjećam se. Igrao sam ono na Segi, ono 98. neka, isto neki futbol, ono preistorijsko nešto. Što se PES-a tiče, igrao sam, nisam siguran da li sam, peticu i šesticu sam igrao, to se sećam. E sad, da li postoji četvorka, nisam siguran, a možda sam i nju igrao. Sećam se da su bile neke zvezdice, kao difficulty se nameštao zvezdica, ne kao neki, to se sećam. To je otprilike to, mislim da je što se tiče FIFA, što se ja trenutno sećam jeste FIFA 2007. Da vidimo šta ima još. Dobro, ovo sam sve rekao. Evo zanimljivo pitanje. Martin Koprivnjak, da li bi radije hteo 200k sabova ili 1000 eura? Iskreno, da vam kažem, više bih voleo 200.000 subscribera, pošto sa tolikim brojem subscribera, kao što znate, mnoga vrata vam se, da kažem, otvaraju, i što se tiče sponzorstva, i što se tiče, da kažem, zarade. Mislim, zarada na Balkanu nije nešto ogromno u poređenju sa istim kanalima u inostranim zemljama poput Amerike, Velike Britanije. Tako da ono, više bih uzeo ponudu za subscribere, naravno da budu aktivni, da bude pregleda i to, nego 1000 eura. Opet pitanje za Agar i o. Agar i o, šta je ovo si Agar i o? Ne znam šta bi još mogao, sve sam ovom prilike rekao. Ovo je sve nešto detinjasto, džabu. Koji ti je omiljen klub iz srpske lige? Ne znam zašto sam pročitao špansku. Radovan Jovanović. Dobro, nije baš srpska, nego je Jelen Superliga, ali dobro, to je to. Partizan, to je isto, dosta ljudi njih pitalo da li je Partizan ili Zvezda, ja to nisam. Hoćeš li snimati FIFA protiv subskrebera Miloš Vico, Vičo, kako god? Pa ne znam, ono, mogao bih, što da ne, ono, ali to bi možda bilo, ne bi mogao onako često, nego možda jedan nedeljan ili tako nešto. Vidjet ću da smislim nešto po tom pitanju. Sada je raspust, možda ću ići malo negdje na odmor, tako da ono, ništa ne obećavam, ali gledat ću nešto u tom pravcu da smislim ili nešto tako. I ajde još jedno pitanje, sad se uveć odužilo. Ajde sad neko zanimljivo pitanje za kraj. Mada sve sam već odgovorio. Sve je isto. Sve je isto, samo njega nema. Mislim, pitanja. Ajmo nešto, nešto, nešto. Šta nisam
Dužan tražim pitanje nego što... E, Filip Cicović, jesi li ikad razmišljao da napustiš YouTube scenu, da li je bilo takvih trenutaka? To je ujedno i posljednje pitanje, pozdrav za njega i za sve ove koji su do sada pitali i mislim koje sam spomenuo, a i one koje nisam, hvala svima na pitanjima. Naravno, kao i verovatno svako od YouTubera, došao sam nekad u takvu poziciju da sam odlučio da prestanem, ali opet nekako bilo je tih trenutaka, ali opet nešto mi je reklo ono, u fazonu kao nemoj prestati, nastavi dalje, isplatit će se, ne znam ni ja šta, i eto, ono, nisam prestao i eto. Kanal je rastao na početku, onda jedno vreme stao i to stao na par meseci, zaozbiljno, i onda je opet krenuo da raste i trenutno sada raste stvarno ono poprilično brzo da tako kažem, što je meni naravno drago i voleo bih da se to nastavi. Tako da ukoliko neko od vas snima i dođe u neku takvu situaciju, samo neka nastavi, mora to pregurati, kad tad će se isplatiti za par meseci, godinu dana, ne znam, nija par godina, ali morate biti strpljivi jer strpljenje je ključ uspeha. Znači, strpljenje, rad, trud i to je otprilike to. Ništa ljudi, eto, ja ne znam sad koliko ovo snimam, pošto snimam sa zadnjom kamerom, ali ako krenem telefona da vi mene nećete vidjeti, kontate šta pričam, vjerovatno. To bi bilo to, nadam se da ste živjeli, evo, ja malo sam se sredio, obrijao, šišao, idem sutra na upis. Tako da ono, nadam se da ste uživali, ukoliko jeste, ostavite neki like, share i koment. Naravno, ne zaboravite da se subscribe-ate na ZZ Gaming kanal za još videa poput ovog. I mi se, ljudi moji, vidimo u sledećem klipu i do tada, pozdrav!